Dobrodošli na moj novi klip na YouTube kanalu. Danas ćemo snimati jedan kratki vlog, pošto ovako, sad se svi možda pitate gde su oni moji klipovi. Ti klipovi, juče sam najavio klipu kad sam radio Valdor Room Tour, ti klipovi su mi se obrisali. I pošto pogotovo snimio sam kad je bio Uskrs, to je još pre neki dan, bio je Uskrs i ja sam se kucao s jajima i to sam snimio. I onda je baš bio hakovan kanal i svi su mi se obrisali klipovi, samo jedan ostao. A zbog tog klipa sam izrađen zato što tu je onaj moj Stafford. On mi je uginuo, pa jedino tu imam sliku, pošto ga nisam slikao. Mislim snimaka. I ovako, ja ću još izbacivati klipova, obavezno, znači. Ovo je sad kratki vlog, pošto ja moram da idem u školu još malo, sad je 11.45, ja moram u 12.15 da idem. Kad dođem iz škole, snimat ću moje kuće, ću vam pokazati. I ako bude prilike zeca, pošto imam jednog psa većeg i jednog manje kuće. A zec je u sandučetu, pa ne znam da ćemo moći. Ja sam samo to htela da najavim, pošto meni je jako bilo žao, pošto sam se toliko trudio da snimim klipove, ali su mi se obrisali. Zato ću da lajkujete, šerujete i subscribeujte, zato što sad kao počinjemo novi kanal, ali sve je isto. Ovako, ja sam samo to htela da kažem, snimit ćemo klip i gađanje u mete, tu će možda biti moj neki drug koji će da snima, gađat ćemo u mete sa pištoljem, pošto juče kad sam radio room tour nisam pokazao sve lepo, nije se videlo, a sada hoću da pokažem, znači ovako. Da pokažem još jednom, ovo nije sad room tour, nego samo da pokažem zbog, pošto, evo i ovdje mrak, pošto juče se nije videlo, bio je skoro ponoć, znači tu su i za igračke, sad ću pokazati, evo, tu sve igračke, kao što vidite, Partizan, ja navijam za Partizan, ovdje ima, ljigavac, mogu sad da ga pokažem, samo da namestimo kameru, voda neće da padne, evo ga, vidite ovo, bukvalno može da se spaja, zato što je na stolu, sad samo da vidim da ću moći ovdje, evo ga, znači kao što vidite. Ovo je moj ljigavac, plavi. To možete kupiti negdje ili da ga napravite. Sad se baš ne vidi dobro, evo ga. Može da se rastežemo, uzeti svašta sa njim. Sad ćemo ga vratiti da se, ne sruši. Kad ga budete imali malo više, kad ga kupite odmah, neće da smrdi, ali posle hoće. Da sto puta dirate, ali kad operete ruke morate da operete. Samo trenutak da nađem taj pištor, ovdje nije negdje pao. Pištor je u kutiji, ne mogu vam pokazati, imam čak i fantomku. Ako je to kad se stavi, ne može niko da vas primeti. Evo, jel vidite? Malo je sad to nezgodno. Zato što mi je ovo već malo, a morat ću da napravim drugu. Može kao da se nosi kao i kapa, a to je najbolje kad idete negde, a treba vam fantomka. Samo uzmete kao, podvijete kao kapu i on samo kad treba, samo je navučete. Ovako, ja nemam šta više da pokažem, sad sam pokazala.
pokazao. Jedinu, da, nećemo sad pokazivati, pokazat ćemo sljedeći put, pošto treba da se ide u školu. Snimat ćemo ajde do 6 minuta, pa ćemo prekinuti, možda i do 7. Znači, kad sam juče snimao one sve klipove, to je ne sve, imamo tek sada, ovo će mislim biti, imamo room tour, pozdravi i još onaj klip zezanje sa Mrojcem Eli Medom. I ovo će onda sad biti četvrti, imao sam 10 klipova skoro, to je skoro 11. Trebao je taj novi, kad je došao onaj Nikola iz Beograda, njemu su zabranili da on snima, pa onda morao sam da brišem klip i onda sam posle sutra dan ustao i htio sam da vidim moje klipove koje sam snimio, ono nije bilo ni jednog i pokušao sam sva imena moja i nisam uspeo. Ne znam zašto, to su oni napravili. Kao što vidite, eno ga tamo plakat. Ovo što visi pored plakata, to je za ovu pečku iza mene. Znači, kad se to se odvrne i onda ona radi. Ja ću sad u školu. Sad ćemo da prekinemo. Drugari, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!